sve tu ide svojim tokom, mora tako biti. Jel, ovo je sada najteži deo posla maternice, se kaže, ne najteži, najprljaniji deo posla. Zato, gdje su prvi svjesno da poskidamo ovo vamo? Tako da sve para malo, da, Pa fu, pa to je to zašto tam nije. Šta je to? U ovatu koliko je? Kako izgleda malo? Ti kažem, zato što je tamno. Ma vidite, kupatilo je. Ko katakombica. Ja ti to daš da ode. Moraš nikad, slobodno. Samo neću ja smetati. Ajde, vodi, daš. Ko bi rekao da će ova terasa biti